Znate li koji horoskopski znak nosi neslavnu titulu najiritantnijeg? To je Devica. Iako i drugi znakovi imaju osobine koje nikome nisu po volji, izgleda da je potreba Device da zakomplikuju i najjednostavniju stvar na svetu nadmašila sve njih. Device vole mnogo da analiziraju, a prilikom donošenja odluke moraju biti upoznate i sa najsitnijim detaljima. Nepopustljive su, kritične i previše brinu, a upravo to osobe u njihovom društvu najčešće nervira. Poznate su kao picajzle, koje vole da je sve u savršenom redu, a ako im napravite nešto loše, budite sigurni da to baš nikada neće zaboraviti i iskoristit će svaku priliku da vas podsete na nepravdu koju ste im naneli. Naravno, device imaju i mnogo pozitivnih osobina zbog kojih su osobama u svojoj okolini jednostavno nezamenljive, čak i kada ih nerviraju. Fantastično se snalaze u stresnim situacijama i pod pritiskom, praktične su, a svoje brige zadržat će za sebe i neće dopustiti da njima negativno utiču na druge ljude. Snažne su, snalažljive i saosećajne. Instinktivno osjećaju loše raspoloženje drugih ljudi i uvek su spremne da im pomognu. Nikada vas neće poštediti svoje brutalne iskrenosti i upravo zbog toga uvek znate na čemu ste sa devicama.